Bla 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 bla. Здраво, драгици и драгици мои, и добродошли опет код мене в моју кухинју. Ево, пошто давно нисмо нешто сладко правили, сад ћемо скарабуђимо једну торту онако на брзака, без печења, оно, знате, кад вам се јаде нешто сладко, а нећете сад по дану у кухинји да стојите, јел, то ми не волимо. Ова једна jako laka torta. Šta nam treba? Ne treba nam ni puno toliko toga. Keksa, 300 grama. Ja sad ja imam ove, što bi rekle babe, petit keks, jel da? Bolje sa plazma keksom, ali šta imate u kući, to iskoristite. Znači, prvo ćemo 300 grama ovog keksa izlomiti na neke, onako, solidne parčiće. Nije uopšte bitno kako i koliko. Sam ja da se pomoćim svojim otvaranjem. Čisto da su iskrdani, jel tako? Tako, pa sad kako bude, bude, kako vidite. Znači, 300 grama. Ja sad ovdje imam kila keksa je bila. Bilo je 4 u pakovanju, znači ovo jedan je 250 grama. Treba će mi malo i od ovog drugog. Sad koliko je to od ovog drugog? Koliko ja hoću odoka, uopšte vam to nije bitno, da li ima 370 ili 290, ovako, tu je nešto, otprilike, nijedna petina, evo još jedan za sreću da ide. Eto, to nam je sad keksić, sad idemo dalje. Dalje nam je pavlaka, i to kisela pavlaka, znači, obično kad kažu neka pavlaka, stavi koju pavlaku. Znači ono kiselo, ono što mažete na lebac, što masnija to bolja. Znači ova je od 20% masti. Treba će 700 grama, znači otprilike duplo. E sad ja ovdje imam jednu od 400. Da. I ovu drugu pa. Da ostane 100 grama. Vi ako ćete tačno, vi lijepo merite, jel da? Ja ću ovako otprilike, jer uopšte nije neki kolač da mora ono sve na tačno, na milimetar, koliko je ovo ostalo. E, još malo da stavimo, e tako. Tako, tu smo stavili 300 grama. Dalje će nam trebati, ovo je sad sve slatko osim ove kašike. Ja ću staviti 3 kašike šećera u prahu. A vi ćete posle vidjeti kad isprobate tortu, da li vam je to puno ili malo. Ja baš ne volim da ono jako bude slatko, da vam zubi trnu od slatkiša. Sad je taj šećer malo ovako s pavlakom umrljamo, ali nismo još. Treba nam još jedan jako važan sastojak. A taj važan sastojak su čokoladne bananice. E sad, ako nemate čokoladne bananice, možete jaffa keks ili bilo šta unutra da izlomite od tih, možda onaj marshmallow ili tako nešto šta vam odgovara. Ja sad ovdje imam 12 bananica, jel? Može, 10, 12, 15, koliko god vam odgovara, 10, ja imam, kažem 12. U stvari 11 bananica. I njih ćemo iseckati ovdje u ovu smesu. Vidite ovako to sve lako ide. Iseckate onako kako hoćete. Nema veze ako ova čokolada puca, to će sve biti dobro. Tu nam je sljedeći korak. Iseckane bananice. Malo je falilo da bude torta od 10 bananica, ali sam se suzdržala. E sad, ovo je malo teži posao. Nije težak, ali je nezgodan. Džombast. Sad to sve treba da izmešamo u jednu smesu. Koliko može da se poveže, da se poveže. Nema veze, ono, kad odstoji, onda će taj keks upiti tu. I to će biti sve super. Znači, mešanje. I uvek kad dođem do ovog momenta za mešanje, uvek mislim, pa što mi je obrnuti red? Jel' tako? Ja tako kako sam nekad po receptu, tako stalno pravim, kako piše onaj spisak. Povedite prvo pavlaka, pa onda šećer, pa bananice, pa to izmešate, pa onda na kraju dodajete kekse, jel' tako? Ali eto, tako.
Sad smo to izmešali, dobro izmeštajte da vam se poveže. Jedan lehčić, može i širpa, tacna, tepsija, šta god imate. Ja sad ću uzeti ovo za pečenje kolača i stavim pet papir jedan dole. A vi ako ćete u neku čini da vam bude onako ko bomba, možete samo staviti onu foliju. Zasipno. Onda isečem ovo, kao što znate, da mi ne landara to po frižideru. Samo me u nervozi. Tako, to nam ne treba. I sad jednostavno ovo istresemo tu, u tu mudlu ili u činiju. Nema tu puno ni sudo, imate ovu jednu vanglu i ovu u čemu već ćete praviti tortu i to vam je to. A nema puno ni ni ovih sastojaka, tako da hoćete da upamtite recept. Možete da varirate, rekla sam, možda taj jafa keks, možda leti neka voćna varijanta, umjesto bananica ubacite neko voće. Samo onda pazite da nije jako sočno voće, da nije mokro, da vam ne iscuri, pa će vam biti možda brčkana torta. Ali sve stvar igranja i ukusa. I sad ovo ovako dobro nabijemo u taj kalup, pošto je keks još uvijek onako tvrduckav, da se popune ove rupice, da ne bude rupa u torti. A i ako bude neka, možete mi. Znači, 300 grama keksa, 3 kašike šećera u prahu, 12 bananica, može i 10, i pavlaka. I to vam je sva mudrost. Sad ću ovo lijepo da napravim tako, pa idemo na odgore. Namještaj. Ako niste neki sterilni čistunci, možete i rukom to da pritisnete, ali kako ona kuvarica svetska poznata Nigel, ona sve prstima radi. A ako ste sterilni čistunci, možete staviti foliju od gore i onda da pritisnete. Sad ovo ćemo sa strane ostaviti, idemo za priliv. Tu nam treba 200 grama bijele čokolade i 100 ml pavlake slatke, ovo je slatka, jel da, ona za kuću. Nemoj da mi smetaš, vidiš da snimam. Moj kučić hoće napolje. Slatka pavlaka i 200 grama čokolade. Idemo prvo otopimo čokoladu pa dodamo ovog. Sad ću da izlomim ovu belu čokoladu. Uju, što je tvrda naopako. Ja inače nisam neki ljubitelj bele čokolade. To mi je kao slatki putar. Ali nekad dobro posluži. Ja se zafrkavam stalno za ove bananice čokoladne. 10, 12, ovo, pa koji ste obrojali? Baš neko zna, jeste li stavili 9, 7, 5, važno da ima, ili tako? Tako da nam je tu šala za danas. Znači, izlojimo u čokoladu i sad ću odmah staviti da se topi. Evo ovako, kad je krenula da se topi, onda dodamo 100 ml ove pavlake i mešamo dok se ne rastopi. Sve lijepo, dok se ne napravi. Primetit ćete u jednom momentu da vam ova pavlaka gubi onu belinu i da postaje onako kao neki puter istopljeni. I ništa, nemojte da se brinete, to stvarno tako treba. I evo, sad je gotovo, čokolada se istopila i idemo da prelijemo torticu. I evo sad samo od gore ovako lijepo sipamo da se to rasporedi. I to nam je prilično. Sad to malo blesavo izgleda, ništa se ne brinite. Kad se oladi, bit će što god lijepo. Nije mi malo na ruku da bi mogla vama da pokažem. Ovako lijepo poravnamo od gore. I sad dolazi onaj najteži trenutak. A najteži trenutak je naravno kad ovo mora na hlađenje. 2-3 sata. Najbolje danas napravite za sutra, onda se taj keks lijepo isto onako upije i rasporedi, a ko ne može da čeka, nek jede kašikom. Hlađenje, pa ćemo da degustiramo i da vidimo kako to posle izgleda sve. I naravno da ja nisam mogla da dočekam do sutra. Sad ima jedno vrijeme da se hladila. Ovo je ovako fino.
glasita kolarica, ste se plašili da se neće zategnuti, jel da, u početku. Moram samo, pošto nisam stavljala papira okolo, malo ću je ovako odvojiti. Inače, pametnije onaj ko stavi papir, pa nema tih problema. Ili najlon neke one. Ali nismo uvek pametni, jel tako? Važno je da je ukus dobar. Tako. E sad, ako hoćete svečaniju varijantu, onda naravno možete da je prebacite na ovaj apsec, da bude gostinska, ili samo zato što vi tako volite, tu vam pomaže ovaj papir dole, tu smo onda već bili pametni. I naravno, ako ćete onako lipo fancy da vam izgleda, možete da je namažete okolo sa šlagom pa da ukrasite. Ja sad ću da vam pokažem izbliza kako izgleda. Juju, tartica, lepotica, što god lipo. I sa strane vide se i bananice i svašta nešto. I od gore ovo vam je, vidite kako se lepo osušilo. Nije se osušilo, nego se ohladilo. I naravno sad ćemo da degustiramo. Mada kažem, ko može da čeka, bolje da se sačeka sutradan, jer onda taj keks lipo upije. I to bude finije mnogo. A sad ćemo da se patimo ovako, siroti. Šta je žena seljanka, stavila sam ovo da izvadim tortu, jel da? Opet vučem nožem. Šta ćete? Ju, što god lipo parče. Ja, ovo stvarno morate da vidite iz blizinske. Blizinske blizine. Ikebana, sve nešto naređano, fino. Gledam kako vam najbolje da se vidi. Baš onako ko salamica neka. Sad ćemo naravno da je pravi ovdje salamica. Iznutra salamica. I okolo salamica. Meni čak i lepše ovako da nema šlaga. Samo turamo taj šlag. Možda nekad i bez šlaga. Sad ćemo da vidimo da li ovo valja ili ne valja. Nije što je moja, ali što ovo je lipa. Pavlak mi daje onako onu svežinu, pa onda nagrizete na bananicu, pa ovo od gore, keksice, da vam kažem, dosta dobro je rastopio, onako odmekanije. Što god, a na brzinu, skarabuđite i imate tortu. I onda kažete kako ste se umorili, ste cijel dan pravili tortu. Toliko za sad od mene, ja vidite imam jako puno posla. A i umorila sam se cijel dan pravim tortu. Za ovaj put, pa se vidimo u sljedeći. Puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.